Profesore, kako si lošu čašu izabrao, čovjek? Ma, nemo mi je zezat, pa on... Staj u detalje. E, vidiš mi malo tu i svjetlo. Ali ne mora. Slične sklonosti ka umjetnosti, odlučili smo napravili jedan onako fotoshooting, ja to radim radi svog ličnog zadovoljstva, ti isto tako radi svog i da baš izazov, pa odlučujemo se da bude super. Sad ćemo mi da krenemo malo kao, čašta mi se nikako ne smije, treba lana malo veća da bude živa. Znate kakva je, ali... Imao sam jednu i žena je, kad je hrala neki da. Dan, razbila. Da, ajde. Jednu je jedinu sam imao. Tako da sam ovu osobu. A da, da se što. Ante Borges. A vidiš to mi da je jedna pogodila ovom. Kad smo bili. Ja, ja, ovdje već. E, ovako, profesor. Drugo ćemo da napravimo jedan test. Da bi mogli da ocijenimo tema današnjeg nam je meksička kartela, kako se to kaže? Ne znam, da li kolumbijska, meksička, sve je. Eto, nije bitno. Uglavnom, nismo mi ni jedan sklon tom kriminalu, ali izazovno je. Zanimljiva tema. Da. Zanimljiva tema, bom, daj. Tama Američka. Da bude viski. E. Da. Samo sekundu, ja vidim kakva je nam dana treba biti. Jači da bude ili... Ne. Ide još jednom. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ovo je super. E, profesor. Sad stavio je u usta cigaretu. Eto. Znaš kako ona ide, ona negdje ono klasna cigara, nego nju moraš joj uzgube da staviš to je sa strane, eto. Eto, to, to. 3, 2, 1, 3, 2, gledaj gore malo, znaš, drži otvorno, će spust malo glavu prema meni, a pogledaj kako sam je tako. E, pogledaj sad u mene.
2, 1. Top. Super, super, super. Onaj. Može. To, to. Možeš se još malo zabaviti, ono s tolicom, znaš da se, eto, to. Ono ko baš, ono, brigati za sve u životu. Tri, eto, može i jedan pogled u viski. Jedan pogled cigara. E, malo prema meni glava, a pogled gleda je u cigara. Još malo prema meni glava, a cigara to. A sad moraš spustiti samo čašu malo, znači, ne bude ona isto da se vidi, ali stavi na, na tu stranicu od toga. Tako drži, drži tako ono ko znaš. Ona, eto. Gledaj, eto. Te kad gledaš u mene, gledaj. Spusti malo glavu naprijed, dole, eto, a gledaj iznad mene očima. Znaš da bude otvorene. E, možeš da pogledaš tamo isto, znaš, još malo više prema prozoru da bude otvorene oči. To. 3, 2, 1. Super. Super. E, samo malo sad profa. Ovo je više nego dobro. Ajde, baš da zahrema da vidim kako je. Da. Možeš li? Hajmo i ovdje da napravim jednu, da ono stojiš kao da se naslonio na ovaj čašak. Da budeš ovako vidio. Znači, ne na ovaj dio, nego na ovaj dio da se naslomiš. Dobro. I ovako nogu preko noge, znaš. I to pogled tamo. E, nogu preko noge i stavim. E, bravo, super. Super. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tako prema meni pogled. 3, 2, 1. 3, 2, ne, ne, podegu glavu. 3, prema meni pogled. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Uzmi drugu viski, znaš. Noga preko noge, bravo. 3, 2, 1, može. Da, 1, gutljaj. 3, 2, 1. Ali vidi ovo. Nemoj se pretvarati ko da piješ, nego stvarno uzmi napisaj. Nemoj još sač kad ja, kad ja kažem kad. I nemoj previše ovako ruku, nego ovako da budeš samo nekako što. Tri, dva, jedan, hajde možda napisa. Super. A gotovo, eto. Čisto onako sam da vidim, ja da me grešno ono biti smanjeno. Yeah.
E, još jedno tako stane, ne to, tako kako jesi. Da druge lice, noge, ne dobrate, tako. Tri, dva, jedan. Previše, previše sam malo smanjim. Dobro, ovo zasvijem. Dobro. Hvala vam na nekako.